Trudila me dole. Ništa nisam uradila. E, znaš, samo što ja to iskuliram, ja to prečutim, progutam, a neću ujutru ustaviti kao ništa mi desu, a on to mnogo burnije na to reaguje, znaš, on uzme i upadne, ono, depresiju, boli ga glava, spavljeno se. Čim utiraš se dobro, što je loši? Ja sam ošte sad loši, kako je. On neće da nikoga? Da, znamo, stvarno, njega niko više ne zanima, absolutno. Dajte jednu pušku za ovu. Dobro, krivo mi ovo. Ako mi zbog ičega stalo zbog Eurovizije, to odjeva. Puška za vijevnu. Prvo ima nije dobro. Dole, živite više zajedno. Malo odmorite. Pa meni, ja zato ne...